Život u jednoj od najsiromašnijih zemalja Evrope nije jednostavan i posle 3 decenije reformi tapkamo u mestu. Svaki 4. građanin Srbije je u riziku od siromaštva, a skoro 5% stanovništva živi u apsolutnom siromaštvu. Uprkos tome, preduzimljivi ljudi u Srbiji pokušavaju da žive drugačije. Od uvek sam želeo da pravim cipele i da nešto oko obuće radim. Zanat sam učio kod jednog majstora beogradskog koji je radio u Gavrila Principa ulici, tu sam krenuo. On je dao neki oglas u tom trenutku, bio je na ivici egzistencije neki, dao je oglas da će da uči zanat nekog mladog čoveka koji za uzvrat sam platio neke troškove tu njegove koje je imao. I kod njega sam krenuo, on je radio pre toga u Nemačkoj. Bio je dobar zanatlija, mada me je isputavao dosta u tom početku. Govorio mi je da su nepotrebne neke stvari tako koje sam ja imao u glavi, ali dobro, mislim, izdržao sam. Istorija civilizacije je pokazala da je za jedno društvo preduzetništvo važno zato što je to stub prosperiteta i razvoja. Samo pojedinac sa svojom vizijom, sa svojom štednjom, sa svojim rizikom, sa svojim kapitalom je sposoban da napravi dodatu vrednost. Nema te države, istorija socijalizma i komunizma je to pokazala. Stric me recimo pitao u 6. razredu šta bi želela da budem i ja sam kao iz stopa rekla želim da imam nešto svoje i da radim za sebe. Znači ja sam još kao mala imala neku viziju šta ću biti. Sestre i ja smo kad smo bile devojčice igrale smo se lutkicama i uvek smo pravile nešto, šile. Počele smo da razmišljamo kako da dođemo do novca. Otišle smo u Ameriku, pošto smo tad još bile studenti, otišle smo tamo, zaradile smo određenu svotu novca, vratile smo se i kupile smo mašine i tako je to krenulo. Prvo smo onako malo ispitivali tržište da vidimo da li će to sve proći i 2012. godine smo odlučili da registrujemo firmu i da to krene onako nekim ozbiljnim tokom. Sad mislim da ne mogu proći gradom više, da ne vidim nekog u našoj stvari i stvarno sam presrećena, pogotovo što viđam modele koji su stari po 5-6 godina, što znači da su nam stvari stvarno kvalitetne i da se ne raspadaju posle prvog pranja. Naše istraživanje, još istraživanje od ranih 90. godina koje je profesor Bolčić ovde kroz institut sprovodio, pa onda istraživanje o ženama u preduzetništvu koje sam od 2010. sprovodila, vrlo jasno pokazuju da imate dve grupe u suštini preduzetnika i preduzetnica. Jedno su preduzetnici iz prilike i šanse, znači one koji su videli svoju mogućnost na tržištu, imaju jasnu poslovnu ideju i to su uspešni preduzetnici. Imate preduzetništvo iz nužde. To su sad te grupe koje ne mogu da se zaposle, dugo se suočavaju sa problemom nezaposlenosti i onda pokušavaju da kroz samozaposlenost i neku vrstu preduzetništva taj problem reše. Sir sam počela sasvim slučajno da pravim. Na domaćinstvu u sred Badnje večeri mi je stigla krava. Kada je ceo svet uživo u svom toplom domu, dočekivao Božić, slavio Badnje večer, mene su učili da muzem kravu. Krava je stigla da bi telad mogla da pije mleko, pravo kravlje, da ih tako othranjujemo, da ne bi pili veštačko. Onda se pojavila još jedna krava, pa je bilo viška mleka. Onda sam ja počela tako da pravim ove klasične sireve koje znam, koji su lagani za pravljanje, tipa kriška, tipa sitan sir, onaj švapski za gibanice i tako. Onda su deca, pošto suprugova tetka zna da pravi ovaj rolovani sir, onda su, a klinci ga moji obožavaju, u stvari svi ga mi obožavamo, onda su klinci, ajde mama nauči taj.
Tako sam ja onda pozvala tetku, onda tetka je pokazala kako bi to otprilike trebalo da ide i onda mi je tako, dala mi je savršen recept. Rekla, ja sam ti pokazala, ovo ti je postupak, a sve dalje je ljubav, ili voliš ili ne voliš, ili radiš ili ne radiš. Preduzetništva nema bez ljudi koji imaju preduzetničku ideju, preduzetničku hrabrost i ljudi koji su spremni da budu slobodni. Sloboda je ključna reč preduzetništva. Pa ne znam, ne mogu sebe zamislim u kancelariji nekoj. Sam sam ipak svoj gazda i mnogo je to lepo kada taj krajnji proizvod ima to rukama. Tako da je to i najlepši osjećaj kad dođe mušterija pa je zadovoljno s tim. To me baš ispunjava. I uvek mi je žao kad ta cipela ode kod nekoga, ali Bože moj, moramo da živimo dečak. Uvek mi je bila želja da u okviru svog gazdinstva imam nešto svoje. Sad, sasvim slučajno je došlo to da je baš to proizvodnja sira. Želela sam da budem tu, da pratim decu kako mi rastu, odrastaju, da mi posao bude 5 koraka od ulaznih vrata, da sve sam to zamišljala tako i negde sam se pitala ali bi ja mogla, pošto su krave realno obaveza da vi ne možete da zamislite. Ja ne mogu da shvatim žene, ljude koji rade jedan posao i ceo život su tu gde su, tapkaju, ne napreduju. Meni je to jako malo, znači, ne mogu ceo život da pravim sad tu jednu vrstu sira i da imam 10 mušterija i da gde sam tu sam. Meni to nije svrha uopšte mog posla. Motiviše me najviše to što vidim da nam se devojke stalno vraćaju, da imamo jako puno preporuka. Mi se ne reklamiramo nigde. Znači, mi smo sve mušterije koje smo stekli od uha do uha. Takođe, mogu reći da me motiviše to što se otvorilo jako puno novih radnji u Novom Sadu. Tu je i sad ova nova promenada i mi, hvala Bogu, i dalje imamo puno posla. Devojke se vrate odande i kažu, ipak ćemo mi u naš kokonat. Imam kuma koji nosi 30 godina moju cipelu, tako da to je... I imam, mislim, uvek kada mi dođu cipele na reparaciju ponovo, te moje kod mene, uvek se obradujem onako kao da sam ih... Kao kad ti se neka deca vrate, onako, sa nekog puta, da... Jako mi je velika želja da deci podignem svest da kupuju domaće. Zbog toga pravim radionice mocarele. Znači, klinci dođu kod mene i prave mocarelu. Sami svojim prstićima. I tu mocarelu nose kući. Čak dobiju recept šta da prave. Tople sendviče, pice, dobiju sve to. I jako mi je velika želja da žene sa sela pokrenem. Znači, da imaju nešto svoje, da im se ne svede dan da samo skuvaju ručak, nego stvarno da shvate da mogu, pored tog kuvanja ručka, svašta još nešto da urade, da vide malo i tu našu Vojvodinu i tu našu Srbiju, da upoznaju što više ljudi. Ja stvarno, ono kako ću zaposliti, želim svo svoje znanje da prenesem. Apsolutno sve. I da apsolutno bude uz mene gde god krenem. Biti preduzetnik nije lak izbor. U Srbiji ne postoji mnogo perioda kada je sistem bio naklonjen preduzetništvu. Više je onih drugih, kada se preduzetništvo sistemski destimulisalo. Nema političkih sloboda bez ekonomski slobodnog pojedinca. Sve dok birač, glasač, građanin zavisi od države, od koje dobija posao i platu. I što više ljudi radi za državu, sve je više glasača vladajuće partije koja je trenutno na vlasti i koji ne razmišljaju slobodno. Oni odlučuju
pod prisilom. Oni su potkupljeni zato što su neslobodni da glasaju za one na vlasti. Utoliko svaka vlast u Srbiji teži da ima što manje ekonomski nezavisnih, slobodnih pojedinaca koji kad izađu da glasaju, glasaju za svoju budućnost. Dakle, za život. Da li vi shvatate meni kad je krsna slava, da ja tu kravu moram i ujutro i uveče da pomuzem? Znači, meni gosti moraju da dođu u 8-9 da bi ja stigla da sredim sebe, mleko i krave. Decembra ja moram uveče da pomuzem kravu. Ja ne mogu nikada da platim profesionalno, da se lepo našminkam, da me neko profi našminka i da idem negde. Prosto, imali smo svadbu, ja sam otišla na frizuru i kaže, ona, idete našminkam. Rekao, kako? Pa kaže, kad te fiksiram stojeće, da, ali ja idem u štalu sad posle ove frizure, znači imam kapu, imam zaštitu, frizura će stojati. Ali ja prosto moram se umijem kad izađem iz te štale, ja moram da se kupam, ja moram da izgledam pristojno, ali tako? Jako je zahtevan posao, znači moraš da budeš prisutan tu 24 sata, 365 dana u godini. Istorija preduzetništva u Srbiji posle Drugog svjetskog rata počinje krajem 80. godina, donošenjem zakona o preduzećima. Svi taj zakon pogrešno povezuju sa Ante Markovićem. Taj zakon je donela vlada Branka Mikulića. Ali pošto je brzo podnela ostavku, onda je vladu preuzeo Ante Marković, započeo ozbiljne ekonomske reforme koje su bile pravi ulaz u tranziciju iz komunističkog u kapitalističko društvo. Nažalost, ta tranzicija nije dugo trajala, ali za to kratko vreme koje je trajala, bilo je idealno vreme za cvetanje privatnog bizništva i preduzetništva. Svaki dan su ljudi sa minimalnom ušteđevinom koju su imali zaradom ili pozajmicom od familije, sakupljenim novcem unutar familije, započinjali biznise, svesni da mogu sutra i da propadnu, ali su osetili potrebu tržišta. Posle niza godina zatvorene privrede, raznih nestašica, tržište je bilo gladno svega i naravno da je najveći broj privatnih firmi otvaran u oblasti trgovine. Sledeći veliki zamah preduzetništva bile su ekonomske reforme koje je pokušao da sprovede Zoran Đinđić. Te ekonomske reforme nisu završene iz prostog razloga što su protivnici reformi streljali premijera koji je te reforme započeo. I sve se vratilo posle ubistva Zorana Đinđića na vreme pre Ante Markovića, dakle na srpsku verziju komunizma koju i danas živimo. Uvek teško, mislim, uvek na ivici. Uvek smo se mučili, evo i sad isto. Aktualna vlada je 2015. najavila značajna poboljšanja uslova za preduzetnike. Skoro 5 godina kasnije, umanjenje poreskog opterećenja rada je zanemarljivo, a poreska politika je ostala gotovo nepromenjena. Sve ovo stvara sumnju u svrhu najavljenih izmena koje su za sada, čini se, samo mrtvo slovo na papiru. Što se tiče ambijenta, što se tiče uslova, što se tiče podrške, što se tiče na kraju krajeva i subvencija, naša država, odnosno vlast u ovoj državi je prespremna da podrži preduzetnike iz inostranstva. Prespremna da da subvenciju preduzetniku iz Turske, nego preduzetniku iz Srbije da otvori tekstilnu fabriku, recimo negde na jugu Srbije. To samo dokazuje da postoji dalje veliki animozitet
ne samo političke elite, vladajuće elite prema preduzetništvu. To je i podilaženje jednom trendu koji postoji u javnom mjenju. To je ta omraza prema preduzetniku, prema gazdi, prema bogatom gazdi, prema čoveku koji zapošljava druge ljude, daje im platu, obezbeđuje egzistenciju sebi, porodici, radnicima, doprinosi državi da napravi veći profit. A previsoki su i nameti, a i još kod nas tržište onako siromašno ipak. Tako da, ali nameti jesu veliki. Mislim, tu za čas se nakarika za par meseci ogroman dug koji posle, kada idu kamate na kamate, to strašno ugrozi način života i rada. Troškovi su jako veliki, za neke stvari mislim da treba da se ukinu, kao što su recimo, baš konkretno u tekstilstvu, ja treba da za svaki materijal imam papir kontrole kvaliteta. Pošto to je po meni apsurdno, zato što taj materijal kad je uvezen iz Turske, iz Italije, on je već kontrolisan, zatim ga je kontrolisao onaj koga je kupio, preprodao. Mislim, apsurdno je da se to 5 puta radi. A svaki taj papir za određenu vrstu materijala košta 5-6 hiljada. Sad trenutno sam ograničena da ja smem da proizvedem, da prodam ili da preradim, da prodam 200 litara sirovog mleka nedeljno i da preradim 200 litara mleka nedeljno u sireve, u te i te vrste sira. Meni to jako smeta. Ja ne znam ko je to doneo tu odluku, ko je ograničio mene i moje sposobnosti. Da li taj neko zna da je 200, u stvari tih 400 litara mleka nedeljno, da su to samo 2 solidne krave. Znači, ja za 2 solidne krave, veruj mi, da se ne bi 2 puta na dan preslačila, ulazila u štalu i imala bilo kakvu obavezu. Ono što je jako važno za preduzetništvo jeste da treba da postoji, koliko god se pričalo o tome koliko je važna ta slobodno tržište, veoma je važna i jaka pravna regulacija, jaka država koja štiti preduzetnike. Dakle, to je ono što se zove vladavinom prava i to je vrlo kritično u Srbiji. Naše istraživanje pokazuju da je korupcija jako visoka u Srbiji, da je u pitanju oblik sistema koji zapravo omogućava političkoj eliti da koristi ekonomske resurse. Postoje vrlo razvijene veze između ekonomske i političke elite i ulazak u preduzetništvo novim akterima, malim preduzetnicima, u tom smislu nije nimalo lak. Ne postoji razlog da Srbija bude zemlja siromašnih ljudi. Preduzetništvo je oprobani recept društveno-ekonomskog razvoja. Zahtev srpskih preduzetnika je jasan. Ne traže se subvencije i dodatna ulaganja, već stvaranje ambijenta u kome se preduzetništvu ne staje na put. Uslovi za preduzetništvo u Srbiji i pored retoričke podrške vlasti nisu dobri za razvoj preduzetništva. Imamo tu državotvornu mantru da je najbolje raditi za državu i ne misliti ni o čemu. Dakle, za to što odradite 8 sati, nije bitno kako ste odradili, koliko ste bili efikasni i produktivni, ali ćete dobiti neku platicu. Ona nije velika, ali vi ništa ne morate da brinete. Čini mi se da generalno vlast u Srbiji krajem druge decenije 21. veka više preferira državu kao nekoga ko se bavi biznisom, nego privatne preduzetnike koji bi u stvari trebali da budu ključni element ekonomije jedne države. Mislim, prvo što plaćamo materijal skuplje nego zapadni majstori,
teže uvozimo takve stvari, a ovde proizvodnja ne podržava ovakve zanate, tako da niti možemo nađemo pertve, niti maline, niti prave kvalitetne džonove za cipele. Sve uvozimo, a sve skuplje plaćamo nego majstori koji su na zapadu. A oni imaju mnogo višu cenu krajnjeg tog proizvoda, tako da takmičimo se nekako, ali uvek neravnopravno. Jedino, kažem, to je na nekoj našoj, verovatno, veštini koju imamo kao narod urođeno ili ne znam. Kad bi se ukinuli doprinosi, znači na svaka 2 radnika, ja dobijam faktički još jednog. Ili bi povećala platu tim radnicima, jer radnik ne shvata kolike mi imamo troškove. Kod nas se, nažalost, gleda samo ono što se dobija na isplatu, a ono što mi plaćamo državi, to naravno ne treba da interesuje radnika, ali nas puno košta. Svakako, ili kada bi se za novog radnika, bar neki određeni period, 1. godinu ili 2, kada bi se ukinuli doprinosi ili bar smanjili za neki znatni iznos, da bi smo mi videli da li mi možemo uopšte da isplatimo tog radnika. Mislim, ja ne znam zašto neki ljudi imaju strah od ovog, od onog. Prosto, to su sve ljudi kao i mi. Odeš, pitaš, dogovoriš se, pa onda dalje radiš. Oni kažu, Đuđa, treba to i to, uradi to i to, može tako i tako. Znači, poštujte ta neka pravila, samo nemojte da me ograničavate. Pustite me da radim.